Od septembra u klupama Pirotske gimnazije i deveta generacija učenika bilingvalnog odeljenja sa nastavom na srpskom i francuskom jeziku i treća generacija učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Zainteresovani su imali i online pripremnu nastavu. Interesovanje je veće nego prošle godine, kaže direktor gimnazije. Za bilingvalno je konkursom predviđeno 30 mesta, odnosno upis 30 učenika i prijavilo se 29 njih, a za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku je planom upisa predviđeno 20 mesta, tu se prijavilo 28 učenika, čak i tih 20 koje ćemo upisati, nadam se da će lepo svi položiti prijemni ispit, se kasnije na većini časova dele u dve grupe i to je upravo ono što je posebno specifično za to odeljenje, tako da ti učenici imaju mnogo više zaista nekako mogućnosti da savladaju i praktični deo koji je vrlo bitan. Pismeni i usmeni prijemni ispit za bilingvalno odeljenje biće 8. i 9. juna. Za informatičko odeljenje prijemni će biti 10. juna, a gimnazija je uputila molbu sektoru za srednje obrazovanje i zajednici gimnazija da đaci prijemni ove godine polažu u Pirotskoj gimnaziji. Naredne školske godine u Pirotu i dva odeljenja dualnog obrazovanja. U tehničkoj školi školovanje će po ovom sistemu započeti generacija budućih tehničara mehatronike. U ovo odeljenje biće upisano 30 učenika. 15 najboljih učenika od 30 će imati obuku na najsavremenijoj opremi u firmi Tigar Tires. Ostalih 15 učenika će imati praktičnu obuku u tehničkoj školi koja je izuzetno opremljena i što se tiče opreme za pneumatiku, opreme za hidrauliku, za PLC programiranje, za robotske ruke. Steći će izuzetno praktično isplativo znanje iz oblasti mehatronike koje je vrlo potrebno savremenoj industriji. Moći će da nađu veoma lako vrlo plaćen posao. Moći će da upišu bilo koji fakultet. Steći će široko opšte obrazovanje. Učenje kroz rad u saradnji sa kompanijom Tigar Tires od septembra i u srednjoj stručnoj školi za obrazovni profil tehničar za polimere. Praktičnu nastavu učenici sprovode u kompaniji Tigar Tires pod neposrednim rukovodstvom i nadzorom i naših nastavnika koji će voditi praktičnu nastavu, ali i licenciranih instruktora kompanije Tigar Tires. Sem mogućnosti da se upoznaju sa jednom internacionalnom kompanijom kakva je Tigar Tires, sa organizacijom, sa merama bezbednosti, zaštite na radu, učenici će imati priliku da i za svoj rad, odnosno učenje kroz rad, za vreme koje provedu u kompaniji, dobiti nadoknadu koja je regulisana zakonom. Osmaci se za upis u odeljenja dualnog obrazovanja prijavljuju u svojim matičnim osnovnim školama 4. i 5. juna.